Kako je mir ovde? Pa prelepo je. Super. Jedno novo iskustvo, da mi smo inače ista para, Vojvodina. Uočava se razlika, ali zadovoljni smo. Lepo smo dočekani, prvi put radim na horizontalnom razboju. Mi inače radimo na vertikalnom. Razlika između našeg i vašeg ćilima je samo... Kod vas je geometrija zastupljena, kod nas ruža i to je to. Ali važno su ljudi dobri. Naravno. Ja uvek to se hvalim. Ja sam sin ćilimarke, moja majka se školovala tkajući ćilim da bi mogla da živi. Tako da sam osetljiv prema ovome. Osjećati ćilim vraća ljubav. Imam utisak da je to jedan predivan razgovor ćilimarke i ćilima. Se to osjeća, slaganje boja, sve to. A, naravno. I kad toplina, neka veza postoji. Pa postoji, znate kako, prvo mora da postoji ljubav prema tome, a onda i sve ostalo. Razlika kod nas je što smo mi prva generacija koja je posle 50 godina sela za razboje i nastavila sa očuvanjem tradicije. Kod vas to nije prestajalo, tu je razlika i samim tim sam oduševljena koliko vi pazite i volite tu vaš, taj vaš ćilim i vašu tradiciju. Šteta, ova korona je smanjila broj. Jeste, šteta je, svake godine bude po 20 tkalja, kako kod vas, tako i kod nas. I šteta je, ali nadamo se sledeće godine da će to biti u mnogo većem broju. Slavica je ovde kapitan ekipe, vi ste u Staparima. Jeste, ja sam u Staparu, Slavica kako vas slušaju? Kako vas slušaju? Polazi. Mi se slušamo. Aha, mi se prijatelj... slušamo, naravno. Ili ima tu ćilimarki koje niste poznavali, sad se upoznate ovdje? Ima. I to je također jedan... Jeste, to je jedan draž. Upoznajemo se, razmenjujemo iskustva, žene su... Ja recimo samo tkam, ne znam ni jednu drugu tehniku. Tako da ima gospođa koja radi pustovanje, gde sam također zainteresovana. A ko je bio mentor? Evo je Slavica iza mene. Ko je bio mentor? Najpoznatije ćilimarki ovih dana, gospođi supruzi ambasadore. Slavica naša, naravno. Pitaću je, da li su joj ruke tvrdo? Dobro. Ostaje još ovaj dan. Ostajemo danas i sutra dan još da bi obišli da vidimo ove vaše znamenitosti. A šta s ovim nosite za uspomenu? Ili ćete... Ne, to ćemo vama ostaviti. A, jel tako? A, nama će Slavica dati jedan jako lep komad za uspomenu. Slavica i ja sarađujemo na sve Slavice, najbolje moguće način. Naravno. Da. Dobro. Imate sreće što imate Slavicu. Imam sreću, da i ona ima sreću, pitajte. Verujem. Ajde, okrenite se vi da vidimo što se stilite. I odakle ste vi? Ja sam iz Stapara, članica udruženja Staparska ruža. Jel debitujete ovde ili ste bili ranije? Da, bilo mi treći put. Prema tome vi možete razgovarati sa mnom i na slepo. Dobro, sve je dobro, sve je lepo. Sve je lepo. Sve je iskustva lepo. Su lepa. Jedino ova korona da nas ostavi. Jedino korona, da. Pa iduće godine da napunimo ponovo. Da u većem broju korona. Ja mislim da nama ni korona ne može ništa. Ne može ništa. Ne može nam niko ništa. Ajde da ne pevamo. Poštujemo mere i okupili smo se. Kako beš ime i prezime? Mira Kovačev. Vi? Ljiljana Boškov. Srećan put u Stapare. Vratite se povijek. Da. Ako me Slavica povede oči. Naravno. Važi, hvala.